Ako Srbija ne prizna Kosovo, trebalo bi da joj uzmemo trećinu teritorije, sve do Niša. Izjave čovek i, kako bi narod rekao, ostade živ. I nikom ništa. Iz Brisela ni Mukajeta, iz Vašingtona takođe. Jedino se ovi naši ubiše da zločincima stave do znanja da im je mesto iza rešetaka, a i da im je bolje da ćute da ne bi dobili po nosu. Kažu, sve je to propaganda zbog izbora na Kosovu. Ne znam samo da li bi zbog toga trebalo da nam bude lakše. Pa upravo ti izbori verovatno će nam doneti još jednog ratnog zločinca u fotelji, Ramuša. A kada se jednom dočepa fotelje, nikomu ništa neće moći, pa ni taj dugo očekivani sud za njemu slične na Kosovu. A kad je siguran on, da li je blesavo očekivati da će biti sigurni i njegov bata Daut, pa onda Dautova braća po oružju od ujaka Kalašnjikova i tetke Kame i tako dalje i tako dalje. Bilo kako bilo, ono što je sigurno, to je da kako sada stvari stoje, ma ko šta pričao, sigurnosti nema, bar ne za onu našu braću koja žive južno od Ibra. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, politički analitičar Branko Radun. Gospodin Radun, dobroveče i vam. Dobroveče. Ramuš Haradinaj vidi Niš u albanskim rukama. Kako komentarišete te najblaže rečeno provokativne izjave? Pa prvo, naravno da to skandalozno, ali je to deo neke njihove sad kampanje predizborne. Znači, tu je dva aspekta. Jedan je taj taktički predizborni, gde sad Haradinaj na talasu povratnike iz Francuske kao nekog pobednika moralnog. U albanskim očima on je sad kao neki heroj. Jer je to pobedio zlu Srbiju ili već i francusko pravosuđe. Iako niko naravno nije mogao ni da očekuje da će on biti isporučen Srbiji, jer takvi su, nažalost, odnosi. Realno da, realno da. Samo je bilo pitanje kad će on da bude pušten, a delo je kao da mu je neko napravio predizbornu, da krenemo, kampanju. Upravo to me interesuje. Mnogi su očekivali da će Ramuš Haradinaj biti pušten posle izbora na Kosovu. Međutim, on je pušten baš u vreme početka predizborne kampanje. Da, da. Pa, očigledno da međunarodna zajednica, a i oni koji drže konce u rukama, su tim hapšenjem u Francuskoj zapravo privodili ga tamo otprilike, kako bi mi sad srpski rekli, da se nešto dogovore. Pa, da on možda nije pristao, možda bi dočekao tamo u Francuskoj i izbore. Znači, ovako, očigledno je da je njegovim puštanjem njemu dat vetar, da kažemo, u jedra i da će najverovatnije on preuzeti kormilo vlade tamo u Prištini posle tih izbora koji će uslediti tokom leta. Mislim da 11. juna su izbori. Da, da. Pričat ćemo o tome nešto kasnije. Recite mi, nije međutim prvi put da se Niš spominje kao deo velike Albanije. To je izjavio i on uz Musliju u sred Srbije. Da. Prvo, znači, kao što sam rekao, prvo treba odvojiti taj taktički deo predizborni, neke nadmetanja u Prištini, ko je najveći Albanac, ko će najviše da zapljune, da kažemo, Srbiju. A s druge strane, jedan mnogo ozbiljniji stvar, strateški nivo, a to je zapravo priča o velikoj Albaniji koja se valja tu već decenijama ispod radara, ali sad konačno, da kažemo, otvoreno. Isplivava iznad. Isplivava i oni svi koji su govorili o velikoj Albaniji pre 10-20 godina bili su prozivani da su teoretičari zavere, da su srpski nacionalisti ili šta god. Sad se pokazuje da su ti ljudi unapred na vreme upozoravali na opasnost od formiranja jedne velike muslimanske albanske države na Balkanu i Evropi, koja će biti generator ratova, nestabilnosti, haosa, ne samo to, nego islamskog terorizma. Šta mislite, odakle ima najviše ljudi po glavi stanovnika, naravno, u islamskoj državi? Sa koji teritorije? Sa Kosova i Makedonije. Znači, to su Albanci iz Kosova i Albanci iz Makedonije. Znači, u najvećem procentu, gledano u odnosu na broj stanovnika, znači, kad uzmete neke druge teritorije, najviše njih ima u redovima islamske države. Znači, nije tačna ona priča kad kažu albanski nacionalizam nema veze sa islamizmom, on je duboko prožet tim. Naravno, Albanci imaju i taj neki svoj plemenski nacionalizam,
koji je protiv, da kažemo, i Slovena, i Grka, i ima, da kažemo, jedan agresivan nastup. I prema, vidimo sad prema Makedoncima, prema Srbima, ali i prema Grcima ima aspiracije i na deo Crne Gore, da kažemo, kao projekat Velike Albanije. Ono što je, da biste razumeli sad situaciju, morate se vratiti u prošlost. Znači, Albanci su bili udarna pesnica Otomanskog carstva. Otomansko carstvo je bila jedna islamistička, zapravo, tvorevina. Oni su napadali Evropu pre 500, 600, 700 godina kao gazije, kao ratnici vere, kao Muhamedovi ratnici koji treba da pokore Evropu. Znači, svaki sultan turski je sebe doživljavao kao nekog iverskog poglavara. Albanci su već u 20. veku ostali bez te turske podrške, to jest Turska se povukla sa Balkana u Prvom Balkanskom ratu, ali oni su sebe doživljavali kao podanici, sebe su videli kao podanike Turske imperije. Kao Turci u političkom smislu, etnički jesu Albanci. I uvek je bio taj islamski i turski, da kažemo, faktor je izuzetno bitan. I sad kad kažemo... Falila im je država kojim je Austro-Ugarska dala. Naravno. I tu vidimo i Zapad kako je u vreme Austro-Ugarske pa i danas podržavao projekat stvaranja Albanije pa i Velike Albanije. Priča o Velikoj Albaniji već Austro-Ugarska isplanirala da ne bi Srbija preko Crne Gore izašla na more, da ne bi Grčka previše ojačala, da bi imali neku vrstu jedne muslimanske protivteže na Balkanu Slovenima i pravoslavnima. To ima jednu i širu geopolitiku, da ne bi Rusi suviše ušli na Balkan, da bi uvek imali neku vrstu balansa protiv pravoslavnih. Znači, to je jedna stara geopolitika koju posle sledi Hitler, posle sledi NATO pakt i sad danas u 21. veku to je dobrim delom zapadna politika. I otuda i ovam, da kažemo, blagonaklon ili neutralan odnos prema najavama stvaranja Velike Albanije, prema njihovim pretenzijama na deo Makedonije, prema pretenzijama na deo Grčke, deo Srbije, deo Crne Gore. Gospodine Radne, moram da vas pitam, koliko su realne te priče? Koliko ima istine, evo sad govorimo o tome, u najavama o nastanku te Velike Albanije, a koliko je to u pitanju propaganda albanskih lidera u ovom trenutku? U ovom trenutku to je više propaganda. Ali ta propaganda postaje činjenica. Ako je niko ne ospori, ako ne izazove osudu, prvi put kada Rama, pa posle Tači i drugi albanski lideri, političari, izađu sa pričom o Velikoj Albaniji, možda i izazove malo neko komentarisanje, neki komentar, govorim van Srbije, jedina Srbija reaguje na to, i možda neko još u regionu. Posle već treći, četvrti, peti put, već sve manje i manje ima tih reakcija. Znači, oni idu, njihova strategija, da se navikne Balkan i Evropa, da je zapravo nešto sasvim normalno da oni traže Veliku Albaniju. Znači, kad imate kampanju, posle nekog vremena ljudi jednostavno googlaju na to ili popusti taj neki otpor. Znači, oni očekuju da će sledeće godine već, to biti nešto sasvim normalno, da će već u Evropi neko govoriti pa dobro što mi ne bi podržali ili ne znam šta. Sad Evropa ćuti, ali i to je faza. Naime, Albanci rade, zbog čega sad taj projekat Velike Albanije? Zato što promjena vlasti u Vašingtonu se desila jedna značajna promjena na čelu, da kažemo, administracije, došao Donald Trump, doveo neku svoju ekipu koja ima druge spoljno-političke prioritete. To vidimo da su Koreja, Sirija, Kina. To su prioritete američke spoljne politike. Ne zna se tačno kakva će biti politika Vašingtona na Balkanu. Da li će on podržati Albance kao što su do sada podržali, kao što bi Hillary Clinton podržavala da je pobedila na izborima. Ne treba tu biti previše ni optimista, ne treba biti ni pesimista, ali tu postoji šansa da se nešto promeni u američkom pristupu. Ali onda neke druge sile koje vide tu američku pasivnost, neke zapadne sile, Turska, neki drugi igrači, pokušavaju da se ubace. I pre svega Albanci. Pokušavaju te neki vakum ili neku malo pometnju. Imamo pometnju i u Vašingtonu oko politike na Balkanu, gde je taj stari lobby gura, podržava albanske pretenzije i Veliku Albaniju.
Oni imaju podršku i u Londonu, imaju podršku još u nekim, da kažemo, moćnim i uticajnim državama. Na primjer, kojim? Pa, možda imaju i u Nemačkoj negde, imaju na Bliskom istoku. Ne mora to da bude država, ali imate lobi njihov. Da su, znači, poslovni interesi, kompanije neke koje rade sa njima, tu su putevi droge, tu su obaveštene službe. Znači, ne mora to da bude ni zvanična politika neke države, ali su to vrlo moćni lobi. Sad kad ste spomenuli puteve droge, mnogo se priča o uticaju albanske mafije na dešavanje na Balkanu. Albanska mafija to je kriminalna organizacija koja sarađuje sa teroristima islamske države. Da. E sad, koliko ima istine u tome da upravo albanska mafija u saradnji sa teroristima drži ključ ili ti, ajde da kažemo, okidač sukoba na Balkanu? Pa, ne treba podceniti ni preceniti to. Oni imaju velik obrt kapitala u tim transakcijama. Izvinjam se samo da dopunim pitanje. U kojoj se meri oni koordinisani sa albanskim strankama? Naravno da su koordinisani jer ti lobi, ti karteli, narkokarteli pre svega, kontrolišu te stranke. Znači, oni su potpuno integrisani. Znači, to vrlo teško je razdvojiti. Onaj ko se javi na Kosovu, ko bude glas protiv od Albanaca i on bude sklonjen, eliminisan iz politike, smenjen sa mesta predsednika opštine. Znači, neki izuzeci koji potvrđuju pravilo, ali oni ne potraju dugo. Znači, to je jedan klan koji, vidimo, vođe tih, predstavnici tih klanova su danas ključne figure na političkoj sceni na Kosovu. Ono što je bitno tu, ne treba preceniti njihov značaj. Oni imaju dosta novca, ali oni su zapravo pod kontrolom zapadnih obaveštenih službi. Znači, oni ne mogu sad da kažem da ni izdvojeni veliki novac, jer većinu, oni dobiju jedan mali deo profita. Zamislimo da oni od tih 100 milijardi dolara koje su zaradili do sada, da su oni dobijali taj profit. Pa ne znam, Kosovo bi izgledalo kao Švajcarska, ali ne izgleda. Dakle, veći deo profita ide njihovim, da kažemo, mentorima, zaštitnicima na zapadu, koji kontrolišu puteve droge od Afganistana, preko Turske, Kosova, Evrope i Sjedinjenih Američkih Država. To je pre svega heroin u pitanju. A ono što je tu bitno, ali opet i taj mali procenat, ako oni imaju 1% od toga, to opet nije malo, to su opet milijarde u pitanju. A oni sa tim mogu da kupe bilo kog sudiju francuskog političara da pusti Haradine. Ali naravno, ne treba ni tu biti, da kažemo, jednostavan. Nije njega samo novac. Nije novac u pitanju, pa je neko dao novac nekome. Pa je francuska država... Politička pozadina, zna se da Sjedinjene Američke Države sad računaju na Haradine. I da nije postojala šansa nikakva da smo mi dali ne znam koliko novca da nam ga isporuče. Znači, novac nešto može da kupi, nešto ne može da kupi. Ako postoje odluka, pre svega Sjedinjene Američke Države, Francuska se mnogo nije pitala oko toga, verujte mi. Ako Sjedinjene Američke Države procene da je njima sad bolje da Haradinaj bude prvi čovjek Kosova i prvi čovjek Albanaca na Kosovu, oni će njega tu podržati i bit će pušten u Francuskoj i u sve fanfare i bit će dočekan kao nacionalni heroj na Kosovu. A ako nije u interesu, on bi dočekao tamo, da kažem, izbore. Ali kažem, nije postala šansa da treću opciju da bude isporučen Srbiji. A zašto? To nije moglo da se desi. Zašto bi neko gledao Ramuša Haradinaja kao osobu od interesa? U kom smislu osobu od interesa? Kao što i Tači. Znači, oni su izrasli iz terorističke OVK, i oni su bili vojne vođe koji su učestvovali u zločinima, ali su povezani i sa narkokartelima. Znači, govorimo... To su i zločinci, kriminalci, ali oni očigledno odgovaraju takvi kakvi jesu, jer su na čelu ili su vrlo visoko pozicionirani u tim mafijaškim strukturama i oni kao takvi njima trebaju iz više razloga. Jedan je, kažem, i ta komunikacija i geopolitička pozicija albanske, da kažemo, rasprostranjenosti, kao nacionalne rasprostranjenosti. Znači, tu imamo Albanci koji sad u Makedoniji pokušavaju da prošire svoj prostor delovanja, to jest da onaj deo etnički zapadne Makedonije, da se prošire na Moravsko-Vardarsku dolinu, da preseku zapravo tu glavnu komunikaciju Balkana i glavnu komunikaciju između Evrope i Azije, to jest između pre svega Srbije i Grčke.
I to je geopolitički faktor. Imamo, kao što smo rekli, faktor droge. Imamo faktor, ako vi želite haos na Balkanu, vama onda albanski faktor uvek je dobro došao. Oni jedini sad mogu da izazovu rat na Balkanu. Nikom drugom ja ne vidim... Ko? O kome pričamo? Albancima. Znači, da li vi vidite ikakve ideje... Znači, u stvari o njihovim strankama, je li tako? Konkretno, Grci, Bugari, Rumuni, Srbi, nikom ne pada na pamet da sad sa nekim nešto ratuje, je li tako? Mislim da je Hrvatska digla ruke od svojih nekih velikohrvatskih pretenzija, Slavonija se prazni, većina mladih odlazi na zapad u mnogo većoj meri nego bilo kojoj državi na ovom prostoru. Znači, nema tu više potencijala, nema tu više, da kažemo, ni energije, ni volje za nekim sukobom. Jedni oko Albanaca. Znači, Haradina im treba, da razjasnimo to, Haradina im treba zarad ekonomskog profita, prvenstveno, a onda moguće i političkog profita u smislu izazivanja sukoba. Jer drugačiji politički profit u tom smislu lično, ja, evo vi me demantujte ako nije tako, ne vidim. S obzirom na to da ukoliko Haradina i dođe na vlast, a očekivano je da dođe na vlast, bar u koaliciji sa Tačijem na Kosovu, tu stabilnosti nema. Upućeni ljudi najavljuju tu varijantu, ali malo je komplikovana ta njihova politička scena. Znači, ne odlučuje čak ni te partije, njihov rezultat nije toliko bitan koliko ti manji partneri. Znači, zapravo oni su kao neki jezičak na vagi kome će se oni zapravo prema kome će se odrediti i sa kim će praviti koaliciju. Tako da, čak, iako se očekuje uspeh, da kažemo, uspešan rast podrške koju ima Haradina, je pitanje da li će to biti dovoljno i kako će se ti koalicijani partneri, da li će ići za Tačija ili za Haradina. Znači, njih dvojica sad otprilike ne samo da rade kampanju, već pokušavaju da dobiju podršku u Vašingtonu pre svega, ali i u nekim drugim centrima poput Londona, da dobiju podršku... Da li je puštanje Haradina poruka i Tačiju? Naravno. Znači, oni time ucenjuju i njega, da on uradi neke stvari koje zapravo njih zahtevaju. Na to je način kontrole jednog prostora, da vi uvijek pravite balans, da pravite dva jaka politička bloka i onda ta neka sila koja arbitrira, a to su do sada bile Sjedinjene Američke Države, onda oni odlučuju ko nudi više, to jest ko je spreman više stvari da odradi u nekom kraćem periodu za neke njihove interese i koji im je onda pogodniji, povoljniji, za njega se opredeljuju. I da li u tom smislu... Tako da ne bi baš rekao 100% će biti Haradinaj. Znači, svi najavljaju njegovu pobedu, ne kao pobedu da će on, ne znam, da trijumfuje na izborima, već da će ti manji koalicijani partneri prići njemu i da će on moći da napravi tu većinu, zato što je očigledno da u ovom momentu on ima prednost u očima zapadnjaka koji kontrolišu Kosovo. I da li s tim u vezi sada, gledano na taj način, onda nije čudno to što ne dolaze neke osude njegovih tih zapaljivih izjava? Naravno. Mogherinijeva se juče oglasila, ali opet, blago. Kako to komentarišete? Pa eto, onako čisto radi reda. To govori da prvo ni Evropa nema jasan tu stav oko Kosova. Evropa ima mnogo unutrašnjih podela i problema. Kao što sam rekao da u Vašingtonu imamo novu Trumpovsku ekipu koja ne zna šta da radi na Balkanu. Imamo staru ekipu od demokrata, to su i ta neke stare strukture moći, duboke države, obaveštajna zajednica, koje rade dosta po inerciji. Praktično ambasadori svi su još uvijek stari. Jeste. Znači, obaveštajni sektor, nevladin sektor, tu je i NATO, tu je OEPS, i ozbiljne strukture moći, utice i medijske strukture, znači ozbiljni mediji, oni svi nekako rade još po inerciji i imaju svoje projekte, svoje ciljeve, svoje, da kažemo, strategije, a Vašington još se nije odluka nešto, da kažemo, prelomila u ovom ili onom pravcu. I kako to funkcioniše u Vašingtonu? Imate različite lobije, grupacije, koje guraju neke svoje interese. I potpuno je to legitimno, do neke tačke. Onda negde tu predsednik i neka, da kažemo, struktura moći koja stoji iza predsednika, donesu odluku. Da li će se ići na ovaj ili onaj, da li će se više, da kažemo, pustiti utjecaj jednog ili drugog lobija, to jest jedan ili drugi projekat.
Ali u tom međuvremenu, a sad smo u tom međuvremenu, u tom nekom vakumu, postoji užurbana aktivnost albanskog lobija i albanske mafije, ali i njihovih mentora, šefova, da kažem, oni koji su ih stvorili. Oni su samo jedna marioneta, razumete? Ne treba njih tretirati kao neki moćan faktor. Oni su tu moćni samo zato što ih ovi tolerišu i zato što im puštaju da, da kažemo, švercuju drogu, da rade to što rade na Kosovu. Znači, oni su tu neki najniži izvođači radova na terenu. Ali, kao takvi, imaju ipak značajan uticaj, imaju moćne saveznike i imaju dosta novca, mislim, za neke naše balkanske uslove. E sad, oni sad žure, forsiraju priču o Velikoj Albaniji, lobiraju, angažuju, ne znam, Ahtisarija, angažuju Vokera, angažuju neke ljude koji su iz te neke stare ekipe koje ih je podržavala pre 10-20 godina. Znači, njih angažuju da bi dobili bolju startnu poziciju, da bi taj njihov lobi uspeo da nametne rešenje u Vašingtonu, koje još nije, da kažemo, jasno. Znači, ne zna se šta Trumpova administracija u ovom momentu kad razgovarate sa Amerikancima, znači ljudima koji su upućeni u politiku i pitate i šta će Amerika raditi na Balkanu, svako ko je iskren, ko dolazi iz Amerike, bez obzira da li je političar, novinar, ali ljudi koji su u struci, da kažemo, u diplomatiji, on kaže, ne znamo ništa. Ne znamo kakav će biti plan i to je neka suština. Znači, nije još doneta odluka. E, u tom vakumu Albanci pokušavaju da ostvare što bolju poziciju. Gde je tu Evropa? Gde je tu Evropska unija? Da li i Evropska unija čeka, zvanični Brisel čeka odluku Vašingtona? Da, Vašington je ipak dominantan. S druge strane, imali smo izbore sada u Francuskoj, pobedio je Emmanuel Macron. Imaćemo izbore u Nemačkoj uskoro. Imaćemo i u Britaniji. I u Britaniji. Indicije su da će u Nemačkoj, evo sada kako stvari stoje na ovim lokalnim izborima, pokrajinskim pobedila Angela Merkel, da će ona nastaviti svoju politiku. Da li u tom slučaju, kada te stvari dođu na mesto, će Evropska unija imati možda drugačiji neki... Ne, ne verujem. Zato što Evropska unija je u jednoj dubokoj, permanentnoj krizi. Prvo, izlazak Velike Britanije, to je proces početka, proces izlaska Velike Britanije od egzita pa do danas, potpuno je poremetio Evropsku uniju. Formalno Velike Britanije nije osnivač Evropske unije, ali ona tu bila neka vrsta pobjedničkog garanta, pobjednik iz Drugog svjetskog rata. Garanta Evropske unije, ona je bila jedini geopolitički igrač. Nemačka je ekonomska sila, ali nije geopolitički igrač. Nije... Velika Britanija ima interese u svim delovima sveta, ima moćnu mornaricu, obaveštenu službu. Ona jeste bivša imperija, ali dalje je prilično moćna i uticajna, i ne samo u Evropi. Ako Britanija izlazi iz Evropske unije, postavlja se pitanje šta će se desiti sa tim projektom Evropske unije. Znači, tu neki izbor izgubila je Merkelova, pobedila je Merkelova, ili desnica jača, ili... oni jesu bitni, ali oni ne rešavaju suštinsko pitanje. Evo sad, znači, ispada Evropska unija sad zavisi. A, evo, Brexit, ne znamo šta će biti. Propade. Evo sad, francuski izbori, jao, samo, eto, da Marine Le Pen izgubi, pa će kao sve biti u redu. Evo sad, nemački izbori, samo da, znači, ako nešto tako, neka struktura, zavisi od svakih izbora, znači, ona je vrlo klimava. Znači, normalna Amerika, recimo, bez obzira ko pobedi na izborima, niko ne dovodi se u pitanje Amerika, razumete? Nikom ne pada napad da kaže, e, sad ako pobedi Trump, odcepit će se Teksas ili nešto tako. Mada su tražili iz Kalifornije. Dobro, to su tražili, ali to su neke male grupe, da kažemo, ovih Soroševaca koji prave proteste i po Balkanu, i po Srbiji, i po, da kažemo, Rusiji. To je neka vrsta opozicije permanentne Donald Trump, koja neće, naravno, da prizna njega kao pobednika na izborima, i to je neka sad američka priča, ali niko ozbiljan u Americi to ne bi podržao, razumete? Znači, niko u establishmentu, niko u eliti, niko u tim strukturama koje imaju moć, uticaj. Ono što je značajno, da, Evropska unija, znači, hronično ima je u krizi na više nivoa. Prvo, institucionalna kriza. Ne zna se da li će ići ona u pravcu neke naddržavne države, da li će ići u pravcu raspada, da li će ići u nekom trećem
pravcu prstenaste Evropske unije, gde će biti neko jezgro, francusko, nemačko, kao neka elita Evropske unije, pa će biti drugi, treći stepen, pa će eurozona da se suzi na solidnije ekonomije. Znači, to niko ne zna. Ako niko ne zna šta će biti sa Evropskom unijom za 5 godina, to znači da taj projekat je doveden u pitanje, u krizu. Znači, ne znači to da će Evropska unija propasti, to je vrlo brzo. Ali to znači da ona doživlja jednu transformaciju i da niko ne zna u kom pravcu će se razvijeti. U tom smislu, Evropska unija ni ne može da ima neki jasan stav oko Balkana, jer ne može da se složi. A kako onda, moram da vas pitam? I otuda te Mogherini, znači moram sam sve ovo da ispričam, aha, da bi shvatili zašto tako Mogherinijeva tuc muc, ni vamo ni tamo, malo, eto, kao dosudila, da kao nije osudila, da kao vuk bude sit, a da ovce budu na broj, da bude, aha, i eto, kao neka osuda, naravno, očito ratno-huškačkih izjava koje dolaze od Albanaca. Jer, kako drugačije, ako vi hoćete stvarati veliku Albaniju, vi hoćete delove drugih država. Šta to znači? To znači poziv na rat, je li tako? Mnogi kažu da, ocene zapravo kažu da bi u prvoj fazi nastanka te velike Albanije, ona se stvarala na račun Srbije i Makedonije, dok bi Crna Gora i Grčka bile pošteđene. Da. Da li ima istinu? Da, to sad deluje da je Makedonija tema. Imali smo već 99. bombardovanje kad je zauzeto Kosovo. To je početak te priče. Znači, nije to sad nešto što je došlo sad odjedno, pa mi se krstimo i gledamo kao šta se dešava. Znači, nama je Kosovo oteto 99. NATO bombardovanjem i Srbija je izgubila kontrolu nad svojom teritorijom. Znači, povukla se vojska, policija i institucije. Ostali su samo na severu Srbi, kao enklava, da kažem, mali prostor. Ali, u suštini, mi smo 99. tu doživjeli poraz, to jest formalno mi smo se povukli, posle je ušao NATO, ali to je u suštini poraz. I tada je počela priča zapravo da će se Kosovo prvo biti kao nezavisno, pa da će se ujediniti sa Albanijom. Znači, odmah od 99. je ta priča bila aktualna. Čak i pre toga, evo recimo u knjizi Dobrice Ćosića Kosovo, on govori o svojim razgovorima pre bombardovanja sa stranim diplomatama. I on je pitao, da li može podela Kosova? Da li biste vi pristali na neku polu, pola-pola ili već kako bi se podelilo Kosovo? Znači, to je u momentu kad Srbija kontroliše Kosovo, kad je srpska vojska, policija, sudstvo, sve tamo. Njemu su ovi sa zapada rekli da dolazi obzir. Znači, u tom momentu nije se pristajalo na podelu Kosova. Razumete? Znači, i tada su već planirali da Kosovo otmu u Srbiji. Jer da nisu to planirali, verovatno bi pristali na nekakvu podelu. I oni su rekli, Kosovo mora ostati jedinstveno. To je poruka bila Dobrici koji je negde išao otprilike kao neki neformalni izaslanik Slobodan Milošević tadašnje srpske države. Tako. Nije on to išao da priča tek tako da bi kafenisao, već u osnovu mi bio je predsednik države nekoliko godina pre toga. Tako da to nije onako nešto neozbiljno, neformalno. Neko ko je bivši predsednik priča sad ambasadorom jedne moćne zapadne države. Znači, oni su već pre toga planirali, da kažemo, odcepljivanje Kosova, otmicu Kosova, nezavisno Kosovo koje će se pre ili kasnije ujediniti sa Albanijom. Znači, to nije nešto, sad mi pristupamo nekom finalu priče oko Kosova i prelazi se, znači, druga faza je Makedonija, gde Albanci hoće s jedne strane konfederalizaciju, znači da imaju svoj deo, da kažemo, albanski, makedonski, ali u onom makedonskom delu hoće da budu konstitutivni narod, to je da u opštini gde nema, recimo, Albanaca, bude zvaničan jezik albanski, da Albanci imaju neka prava, da šta god, znači, to sve podrazumeva, znači da čak i tamo gde je etnički čisto makedonski prostor, gde nema jednog Albanca, da Albanci budu na neki način prisutni. Znači, to je sad plan koji očigledno vidimo kroz podršku koju Zaev ima na zapadu i kroz tu, da kažemo, tiransku, da kažemo, platformu, zapravo se realizuje nešto što nije Ramina ideja, već
tih centara moći koji su njega doveli tu na vlast. I on je samo igrač kao marioneta koji je došao potpuno, da kažemo, kao neki stranac u Albaniju. Znači, on je čovjek konstituisan, stvoren, napravljen kao političar u Americi. Znači, samo formalno, da kažemo, on je tu, mislim, neformalno, ali on je albanski političar, ali i u suštini on zapravo jedan produkt tog geopolitičkog uticaja, znači kontrole Vašingtona i Londona, pa i nekih drugih zapadnih država nad Albanijom. I oni hoće Ramu da u ovom smislu promovišu kao sve albanskog lidera. Znači da se on čak nametne kosovskim Albancima. Tu postoje dva centra moći. Znači jedno je Priština, drugo je Tirana. I prištinski Albanci, oni ne smatraju da su oni inferiorni u odnosu na ove, to jest da ne treba oni da se priključuju Albanije. Nego Albanija treba da se priključi Kosovu. Pošto oni imaju paravojne formacije, oni su, da kažemo, narkodileri, oni imaju novac, oni imaju moć, oni sebe smatraju moćnim i potentnim od ovih Albanaca iz Albanije. I recimo na Makedoniji, to je čisto kosovska albanska priča. Znači, nema tu Albanije, već sve vođe, one pobune od pre 15 godina u Makedoniji, sve su to OVK ljudi, niko nije došao iz Albanije, svi su došli iz Kosova. I ovi teroristički napad od pre par godina u Tetovu, isto su, znači sve su to Albanci koji su oficiri, da ih nazovemo oficiri, OVK sa Kosova. Znači, čak se i u nekim američkim izjavama nekih zvaničnika, senatora, govori da zapadnu Makedoniju treba pripojiti Kosovu, ne Albaniji. A ostatak Makedonije da se da, da li Bugarskoj ili nekom drugom, koja će biti lojalni Vašingtonu. Moram da vas pitam, govorit ću o Makedoniji. To su sad neke priče koje nije, to nije odluka američke vlade, ali to vrlo ozbiljni ljudi tamo pričaju. Znači, senatori, kongresmeni, analitičari u vrlo visoko pozicioniranim časopisima kao što je Foreign Affairs. Znači, tamo se te priče ne pojavljaju slučaje. Čim se govori o Vašingtonu, to je ozbiljna priča. I to govore profesionalci koji ne pričaju bez veze. Govorit ćemo o Makedoniji još ako budemo imali vremena, ali moram da vas pitam, rekli ste da Evropska unija ne zna prosto šta će sama sa sobom, kako će ona funkcionisati i kako će na kraju to izgledati. Kako onda u tom smislu nastaviti razgovore u Briselu? Vlada Srbije traži nastavak pregovora. S druge strane, rekli ste i sami, Albanci su angažovali osvedočene srpske neprijatelje, da tako kažem. I osvedočene njihove, da kažem. Prijatelje, jasno. Marti Ahtisari i Merlin Obrajt. Šta možemo da očekujemo u nastavku tih pregovora? Vidite, ti ljudi nemaju više tu težinu. Oni su, da kažem, imaju linkove, imaju ime, ali nisu oni više deo onih struktura koje odlučuju. Ali kao lobisti su verovatno solidni, pošto su ljudi bili na terenu i pre 10 i pre 20 godina na ovom prostoru i oni znaju dobro kako stvari funkcionišu i u Vašingtonu, i na Kosovu, i na Balkanu, i tim, da kažemo, Albancima mogu na neki način da pomognu i savetima i vezama. Ne mogu oni da izboksuju sad u američkoj politici ovakvu ili onakvu odluku. Nemaju oni tu težinu. Ali, kažem, kao lobisti su oni verovatno dobar izbor za Albance. Ono što je bitno je šta, da kažem, da, šta je Evropska unija tu? Ona zapravo čeka odluku Vašingtona, a Vašington tu odluku još ne donosi, kao što smo rekli, zbog tih nekih promjena u vašingtonskoj strukturi moći. I zbog toga što Vašingtonu nije prioritet Balkan. Tu postoje rizik da oni prepuste tim starim strukturama. Prvenstveno, pošto im nije bitno na nekom 12. mestu, 10. je u ovoj administraciji Balkana, u ovom momentu, može se to promeniti za godinu dve, da prepusti nekoj inerciji po starom. Ali ono što je tu isto značajno je da Albanci žure da uspostave bolju komunikaciju, da se vrate kao neki miljenik u Vašingtonu. Ista priča recimo sa Kijevom i Ukrajinom. Oni su bili stvoreni i desio se prevrat u Kijevu od strane zapadnih službi, pre svega američkih struktura moći i obojena revolucija, sve stavljeno u pogon da bi se dovela jedna potpuno proamerička i antiruska vlast.
E sad, sa pobedom Donalda Trumpa, i oni su uplašili šta će biti s njima. Da li će oni dalje biti miljenik nekog koga će Amerikanci, Evropska unija, tetošiti, pomagati? Mislim, ne mislim kao narod koji je bedan i siromašan, koji nema ništa od toga, već ta elita, oligarhija koja je na vlasti. I šta oni rade? Oni izazivaju sukobe na granici sa ovom Donjeckom oblašću koja se, da kažemo, odvojila od... oslobodila kako, se... Kako bi ostali u žiži interesovanja? Da, kako bi ostali i dalje u Vašington, kako bi naterali Vašington da se tu opredeli, recimo, protiv Rusa. I tu su razni faktori koji imaju interes da dođe... Da li onda to možemo da očekujemo negde slično i... Pa to je meni logika, da će oni biti spremni na neke incidente. Albanci nemaju ni snagu za sad, ni za neki veliki otvoren rat, za nešto tako veliko, ali za neki terorizam, za neke napade, za neku vrstu rata nižeg intenziteta, neke malo specijalne operacije. A terorizam gde, gospodine Radon? Gde je terorizam? Na jugu Srbije? Na Kosovu, odnosno u severnom delu Kosova? Gde je terorizam? Pa, albanska matrica ponašanja do sada je uvek pokazivala da oni vrše terorističke napade na tim graničnim prostorima. Znači, imamo etnički prostor Albanaca, pa je tu neka siva zona, pa onda je tu neka druga nacija, recimo Makedonci. Oni tu sivu zonu pokušavaju da prošire svoju zonu, da kažemo, dominacije, da napadaju neka mesta, vrše nasilje nad civilima, da vrše pritisak, čak često samo dovoljno da zastrašuju ljude, da bi se oni iseljavali. Ono što sad je novi faktor, kom mi zapravo dovoljno ne znamo, je povratak ljudi koji su ratovali islamskoj državi. Njihova matrica sasvim drugačija. Oni su spremni i na drugačije, da kažemo, terorističke napade. To onda može biti bilo gde. Razumete? Znači, oni su tamo obučavani, oni ako su ratovali Siriju, znači njima tu taj klasičan plemenski princip albanski nije više primaran. Znači, oni su otišli kao ratnici islama. I više oni tamo nisu Albanci. Oni su tamo muslimani koji se bore za čistotu vere protiv nevernika, protiv nekih drugih vera, za islamsku državu, za neku kao kalifat, neku državu koja će biti prožeta verom u Muhameda, prožeta Kuranom, prožeta tim strogim, rigidnim pravilima. Sami tim su mnogo opasniji. I sami tim drugačije razmišljaju u odnosu na ove. I njihov terorizam je nepoznanica. Znači, oni odu u Pariz pa tamo ubijaju ljude u centru Pariza. Znači, oni mogu bilo gde u Evropi. Gde procene da može da utiče na politiku, ako će to biti, ne znam, napad u Briselu, pa da utiče na politiku na Balkanu, oni će izvršiti napad u Briselu, razumete? Znači, ne možete vi sad tačno da procenite u kom pravcu će se to onda razvijeti. Taj deo Albanaca koji je sad zadojen, koji je reislamiziran, koji je sad otišao u islamski ekstremizam. Da, ajde sad da kažem onda kad sam već kod toga. Kažu da je situacija na jugu Srbije, gospodin Stanković kaže da je situacija na jugu Srbije stabilna. Kako vi to komentarišete? Koliko je potrebno prosto da bi na jugu Srbije došlo do neke vrste sukoba? Pa, s obzirom na sve izjave koje su i sva dešavanja koje su... Mislim da u ovom momentu su izjave Albanaca... Izvinjam se, mnogi su ispočitavali premijeru Vučiću što nije oštrije reagovao na izjave Musliva. Mislim da to, naravno, da na prvu loptu, svako će tako reći, treba, ne znam, čoveka osuditi, procesuirati, šta god za takve izjave. Ali, sa druge strane, to je neka vrsta zamke. Vi, recimo, procesuirate nekog Muslija, nebitno koga. To će onda da skoči na vas međunarodna zajednica, to će da bude povod njima da naprave cirkus tamo, da naprave haos ili da krenu baš u oružani sukob. Naravno, ne govorimo mi o pravom ratu, nego o nekim tačkama, na napad na neka sela, na neko, negde na žandarmeriju, na neku jedinicu naše vojske, to je na lokalnog karaktera, ali bi se sigurno nešto desilo. Znači, oni su verovatno i očekivali da će Srbija tako reagovati.
da će, da se kažemo, se navući na provokaciju. To kao neka mafijaška ekipa gura nekog tako najmanje snažnog ili nekog klinca gurne da nekog tamo isprovocira. Pa da ovaj krene na tog dečka, recimo, a da onda, ne znam, svi skoče na tog sad koji je reagovao na provokaciju. Znači, to je otprilike, kad vi vodite politiku, vi morate o svemu tome da razmišljate. Ne samo ono šta bi bilo u redu ili šta bi, ne znam, bilo po zakonu. Naravno, morate poštovati zakon, ali morate shvatiti i realnost da nekada... Bolje kažemo šta bi bila pravda. Da, da. Ako nekad tako reagujete, možete sebi naneti veću štetu. Evo primjer. Na Kosovu baš. Posle 5. oktobra mi smo imali promjenu vlasti. I sad tu su se smenjivali političari, lideri, bilo je tu raznih poziva Srbima da ne glasaju, da ne izlaze na izbore, da time ne priznaju državu Kosovo. I mi kažemo, nas dvojica bi se složili s tim. Da, zaista. Nije trebalo Srbi da izlaze. No, ako gledamo sa strane, iz daljine, to nam se čini kao nešto realno, racionalno, patriotski, normalno. Ali, na terenu, to je dovelo do katastrofe u nekim opštinama. Recimo, izgubili smo Novo Brdo. Srbi nisu izašli na izbore, ali pobedio Albanac, promenio etničku strukturu, ta opština zauvek je izgubljena. Nije izgubljena u bombardovanju, nije izgubljena posle, nego na izborima više godina posle bombardovanja. Tako smo izgubili i u drugim opštinama. Negde je došao, da kažemo, kako se to zvao, Srbin, prištinski Srbin ili Tačijev Srbin na vlast, negde je, eto, kao ovde, došao na vlast Albanac, negde. Ali Srbija je izgubila poziciju u tim opštinama. Znači, imali smo realno srpsku opštinu sa srpskim predsjednikom, srpsku većinu. I mesto da tu jačamo poziciju, mi smo prepustili vlast Albancima. Ali nešto što deluje, kažem, svi bi ovde u Srbiji, i nažalost, evo, ja sam bio tad naivan, pa sam rekao, da, u redu, i ne treba da izađemo na izbore. Ali kad sam otišao na Kosovo i pričao s ljudima, pa kaže, što nas je upropastilo? A u kojoj meri, ja sad moram vas pitam, kad ste spomenuli vlast Albancima, prepuštena vlast Albancima, u kojoj meri je u ovom trenutku prepuštena vlast Albancima na jugu Srbije? Pa, činjenica je da se dešavaju neke stvari kada Albanci ne plaćaju struju. To je napravljen kompromis posle 5. oktobra. Tamo je bio i Čović i bila je prisutna, ali bio je i ustanak Albanaca. Sjetimo se da je bio sukob tamo. Bio je sukob i u Makedoniji. Imali smo mi tu male ratove i posle 99. Ali je to, da kažem, napravljen takav kompromis Srbije, da li je mogla više u tom momentu da kažem, odradi. Kako je to napravljeno, tako je neki kompromis da Albanci imaju svoju lokalnu vlast, da imaju neku vrstu samouprave, da im se garantuju prava, a onda su oni se, da kažemo, položili s oružje. Naravno da i naše specijalne jedinice su odradile posao, da nije bilo toga, ne bi oni ni pristali na to, ali kažem, međunarodna zajednica je napravila tu jedan kompromis, kakav kompromis? To je natrala Srbiju. Da s jedne strane Albanci polože oružje, a s druge strane ti Albanci koji su bili podigli ustanak, budu potpuno legalizovani i da budu deo novih struktura vlasti tamo. Kao što je Muslio. Kao što je Muslio. Mi smo tad to pristali. To nije ni ova vlast, ni pre ove vlasti, nego to je 2002. 3. 4. tih godina je to definisan taj okvir. Kao što je Ohridskim sporazumom... Dakle, to je nepovratan proces. Pa nije nepovratan, ali to je u jednom momentu tako ispalo i vrlo je teško to promeniti. Znači, vi možete da ne bude proces, da ga, da kažemo, konzervišete, da se ništa ne kvari na našu, da kažemo, stranu. Ali vi bez promene geopolitičkih odnosa, bez promene politike Vašingtona, bez promene politike Brisela, ne možete da istrčavate pred rudu da, jer bi onda dobili, da kažemo, bilo bi više štete nego koristi. Dakle, i Srbija čeka ono što će se dešavati u Vašingtonu, odrediti politiku prema Balkanu. Ukoliko to ne bude onako kako bismo mi možda negde želeli, ukoliko to bude prepušteno onako kako ste vi rekli starim strukturama, da se taj neki proces nastavi, odnosno prepusti samom sebi, kako bi država onda u tom smislu
trebalo da reaguje. Svi znamo sada, čuli smo izjave Vilijama Vokera. Samo je bitna ova rečenica. Ako to prepuste nekim starim strukturama, to ne znači da će se američka politika angažovati na podršku albanskom faktoru. Jednostavno, pustit će neki odnos snaga tu kakav jeste, možda blago će da podržavaju nekoga, ali velika je razlika u odnosu toga, u odnosu na to da je pobedila Hillary Clinton, koja bi gurala Veliku Albaniju. To znači da oni neće smeti u tom ako sam dobro razumeo. Recimo, njena agenda je bila unitarizacija Bosne i Hercegovine, znači gušenje Republike Srpske. Sad Donalda Trumpa i njegov spoljnopolitički tim, to nešto uopšte ne zanima, naročito. I to je dobro za nas. Jer očigledno u ovom momentu i ne možemo dobiti više. Znači, bitno je da ne rade aktivno, otvoreno protiv naših interesa, kažem, u Bosni, na Kosovo, pa sad u Makedoniji opet pitanje šta je sad zapravo interes Srbije. Pre svega jeste mir i stabilnost. Ali ne trebamo mi sad ni da stajemo, pretjerano da ulazimo u... Ninači u stranu, u tom smislu, tako je. Ti Makedonci su glasali za nezavisno Kosovo, progonili su Srpsku crkvu i onu arhijepiskopiju i Jovana arhijepiskopa državu. Glasali za Kosovo u UNESCO. Jeste. Znači, sve što su radili Albanci, radili su i Makedonci. Naravno, oni će reći pod pritiskom, pod, ne znam, presingom Zapada i Albanaca. Pa dobro, jeste, ali opet nemamo ni mi razlog sad da vama ne znam koliko činimo i da rizikujemo naše odnose u regionu i stabilnost zbog toga da mi sad vama pomažemo preko neke mere. Dobro, bližimo se kraju emisije. Da se vratimo na pregovore u Briselu. Albanski pregovorači najavili su da nastavak pregovora zavisi od toga, odnosno oni uslovljavaju nastavak pregovora time da Srbija prizna Kosovo. S druge strane, ukoliko, potencijalno govoreći, Ramuš Haradinaj dođe na vlast na Kosovu, na koji način onda je moguće uopšte nastaviti te pregovore? Na koji način je onda obesmisliti? Ti pregovori već su ovako u nekoj blokadi. Prva blokada je da od potpisivanja Briselskog sporazuma do danas nije formirana zajednica srpskih opština. Znači, ništa nije urađeno na terenu što je vitalni interes srpske strane. A ono što je odrađeno, to je u principu u interesu albanske strane. Znači, međunarodna zajednica i u procesu implementacije stala na stranu Albanaca. Znači, ono što su Srbi tražili i što je negde dogovoreno, to ko zna kad. Znači, mi već imamo taj problem. Ja ne vidim neku veliku razliku, dođe Haradina ili Tači. Već imamo problem taj i sa Tačijem. Možda će biti neka nijansa ovakva ili onakva, ali ne vidim ja da je sad kao išlo nešto pozitivno, jako dobro, pa smo mi kao zadovoljni, pa sad kao dođe Haradinaj pa da kao pokvari sve. Znači, već je taj proces u blokadi. Već duži period, ne samo govoreći o formalnoj blokadi. Od prošle godine, za godinu dana bilo je tu možda jedan, dva neka pokušaja otkočivanja procesa. Ali ti političari tamo, Albanci koji su vodili ovu sad vlast, ova vlast, je blokirala taj proces. Tako da, ne treba sad ni praviti bauka ni od Haradine. Ne vidim ni šta smo ovde uspeli da otkočimo ili da Srbija dobije. Ono što je značajno, jeste Haradinaj ima dokaza da je on učestvovao u zločinima i lično, ali i na drugoj strani i Tači i njegova ekipa nisu ništa manje, da kažemo, bili umešani u zločine. Znači, to nije izbor sad kao ovaj pozitiv, ovaj negativ. Znači, to su neke sad nijanse. Ali kad smo već kod toga, kad ste spomenuli ratne zločine, evo za sam kraj, ukoliko dođe Haradinaj, opet kažemo, ukoliko napravi koaliciju sa Tačijem, pa dođe obojica na... Da, to što najavljuju svi, zapravo, koji su upućeni. Tako je. Dođe obojica na vlast. Čemu onda sud za ratne zločine na Kosovu? Znači, kako neko da osudi Dauta Haradinaja, brata Ramuša Haradinaja, ili nekog njihovog brata ili braću poružio, da tako kažem? Ja nisam ni očekivao kao ništa, nisam očekivao od Francuza da isporuče Haradinaja Srbiji, tako da je teško očekivati da će tu i ovo neko ozbiljni biti, bez obzira ko bude na vlasti. I ako Haradinaj bude u opoziciji, ja ne očekujem da ovi ljudi budu osuđeni. Razumete? A mislim da je taj čitav sud napravljen kao instrument pritiska na Haradinaja, pa i na Tačijeve ljude, i na Tačija,
da ako ne budu baš slušali, da neko njihov može da bude i osuđen. Znači neka vrsta batine koja je tu napravljena, da bi ih malo disciplinovali, da ne bi oni malo tu vrludali i da bi slušali ono što im se kaže. Znači nema tu neke sad velike filozofije. Kada je Haški tribunal formiran, on je jednostavno bio jedna vrsta političke batine, pre svega nad Srbijom. Znači, kad je u drugoj nedelji bombardovanja, 99. podignuta optužnica protiv Slobodana Miloševića, znalo se da će on završiti u Hagu, kad ili kad tad, za 2, 5 ili 10 godina. Jer oni nikad ne bi odustali od toga. Znači, taj proces kad se pokrene, a to je, kad je u sred bombardovanja, to je jasna politička pozadina. Znači, to je politički sud i ovaj na Kosovu, politički sud koji treba da izvrši pritisak na Albance, kao što je Haški tribunal trebao da kazni samo Srbe i možda još ponekog čisto malo da se vas ne dosete. Ali to su montirani proces, to je politički sud i nema tu mnogo, da kažemo, da se mi sad nešto sad nadamo ili da očekujemo. Znači, bez obzira da li Haradina je bio na vlasti ili ne bio na vlasti, tu niko ozbiljan ne verujem da će biti osuđen. Gospodine Radonu, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naša. Hvala vam što ste me pozvali u gosti. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite s Televizije Naša i budite sa nama i sljedećeg utorka u isto vreme. Prijetna noć.